Ćao svima, evo nas u Beogradu u Ušću, danas spravimo skrivnu kameru. Ja sam Dara Umara, ali neće biti danas Dara Umara, danas će biti Jovana iz Coffee Rooma. I prodavat ću sladoled, vidjet ćete kako ću ja to, eto, da pravim zezanje na svoj i na tuđi račun. Evo ovako, stavljam prvo perikicu. Čekaj, ajoj, to sad ne mogu da navučem. Onda ovako. A da napravim dekolte ili? Može. Šta vi kažete? Šta mislite? Zakopčam ili? Ne, otkopčat ćemo čisto onako da skrećemo pažnju. Ja ću onda zašalim da im probam sladoled. Da mi ispada iz ruku da bre. Krećemo. A sinoć Lešnik nije bio dobar, znaš? Nije. Nije nešto bio u redu. Ne znam šta je sad ovo. Gotovo. Izvolite. Pa zašto? Mnogo lepo. Kažem, dečko, mogu da probam? Izvoli. It's all? Ne znam drugačije. Ja sam danas znala. Da. U redu. Evo, ja vas častim. Sada. Hvala. Gospodine, mogu da probam? Jogurt, jel? Znate šta, ne znam da li je dobar, moram da ga probam. A još, možda ovaj? Šta, da odližem? Ne, gore. A mogu ja malo još? Tako je, tako je. Dobro, polako. Ja častim. Joko višnja. Jer ja kad poližem, to je džabe. Moram da probam, zato što je, znači, bilo kiselo. Ali morala sam, zato što je kiselo bilo juče. Ali nisam prehlađena, zdrava sam. Izvolite sladoled. Izvoli. Naravno. Imamo i štrucne. I štrucne na digifufne. Dobar dan. Koji ćemo? Koji? Naš koji to je? Provali mi se. To je sladoled. Primate karticu. Da. Šali smo se. Skrivena kamera, izvinite.